Poštovani gledalci, a sada je došlo vreme za najslađe i najlepše slatkiše na svetu. Došlo je vreme da prva tri gledalca koja budu bila najbrže, koji okrenu naš broj telefona 011-377-8255, osvoje ovaj divni slatki medela paket. Požurite, a dok čekamo ko je to najbrži, da vidimo kakvo je stanje na beogradskim ulicama. Dobro jutro, Ivane. Aleks. Aleksandra, dobro jutro. Kako si krenula sa ovom najavom? Ja sam se uplašila, nisam ja taj koji je najslađi. Hvala Bogu, nije tako. Nalazim se, kao što si rekla, na ulicama Beograda. Evo, mi smo patrolili ovoga jutra poprilično. Dosta saobraćaja ima na ovom potezu. Evo, mi smo se uputili od autokomande, pa evo preko Mostarske petlje idemo preko Gazele. Dakle, vidite kakva je situacija. Evo, nema još ni 7 sati, 6.51, dakle, dosta automobila je u saobraćaju ovoga jutra. Ono što je najbitnije, padavina nema. Trenutno ne bi trebalo ni da ih bude danas. Nije ih bilo ni u toku noći. Ono što je najbitnije jeste da je kolovoz, ulice su, sad, ne mogu kažemo suve, vlažne su, ali je pročišćeno, očišćeno je sve. Dakle, nema nekih većih problema za odvijanje saobraćaja što se tiče bar onih ključnih ulica. Probat ćemo danas da vidimo kakva je situacija negde na periferiji. Verujem da, mada nije neki veliki sneg, ali postoje mesta gde može biti nekih problema. Što se tiče ostalih meteoroloških prognoza, odnosno za ovaj dan i za naredne, danas očekivane temperature su niske, ispod nule, dakle od minus 3 do minus 1, 1018 milibara je pritisak vazduha, ima neku blagu vetra sa zapada, nekih 5-6 km na sat, i tako će biti danas. Međutim, ono što nas očekuje naredne nedelje, što nas blago već upozoravaju, da ne kažem plaše, do kraja nedelje dolazi jedan hladan talas i trebalo bi da pik tog hladnog talasa bude negde pred kraj nedelje i za vikend. Ono što je prognozirano za sada jeste da temperatura može da ide i do minus 12, 14, neki najavljaju i neke niže temperature, ali sasvim je sigurno da temperature neće biti preko nule do kraja nedelje. Dakle, ni u najboljem slučaju, to jest najviše temperature, neće biti preko nule. Dakle, to je nešto što nas očekuje, što se pojavljuje već nekoliko godina, taj vorteks koji dolazi sa severa, stvara se dakle taj talas hladnog vazduha. Najgori do sada je bio onaj 2014. godine, kada je bila velika količina i padavina. Neki prognoziraju da to može da se desi i krajem ovog januara, početkom februara. Dakle, očekuje nas jedan hladan talas i hladno vreme. Ušuškajte se u svoje domove, ko može, ko ne može upaliti ovako grijanje kao mi. Ko mora da radi, neka se skreje, dakle, rukavice, kape, šalovi, dobre jakne, čizme i neće biti zime. A za dva dana nas očekuje još jedna nova godina, svi znamo koja je pravoslavna. Vidjet ćemo kako će to da se proslavi, obeleži. Nadamo se da neće nekih velikih proslava biti, s obzirom da znamo kakva je situacija. Eto, toliko za ovo uključenje, mi se čujemo nešto kasnije. Aleksandra sa nekim novim... Tako, Ivane. Tako, Ivane, dodaću samo još... Na ovom uključenju, Aleksandra. Da, hvala ti, Ivane. Dodaću još samo da krenite uvek ranije i dobro očistite vaš automobil. To je uvek ključ za bezbednu vožnju. A dok čekamo ko će da nam se javi i ko će da bude dobitnik našeg slatkog paketa medele, da se podsjetimo vesti iz kulture.